smo se skoro družili, a imamo lep povod za to, s obzirom da je pre nekoliko dana izašla i tvoja nova pesma. Reci mi, kakvi su sada tvoji utisci? Pa znaš kako, ja sam oduševljena, stvarno. Emotivni manijak je onako prošla. Pa iskreno, donekle sam se i nadala, zato što je opet nešto onako malo drugačije nego do sada što sam snimala. Tako da oduševljena sam, komentari su pozitivni i u principu to je to. Reci mi, hoćeš li nastaviti u tom nekom smeru s obzirom da je publika i tekako oduševljena? Znaš kako, ja radim po principu ono šta mi se svidi. Sanja Vučić kada mi je poslala pesmu, ja sam rekla to je to. Kada su se nekako sve kockice onako poklopile i sve, meni se to stvarno svidelo, tako da ja sam neko ko onako bira pesmu po tom nekom osjećaju. Baš mora da mi se svidi onako mnogo, mnogo, mnogo i da se pronađem u tom nekom delu pesmi, nebitno, i da bi to onda bilo to. Tako da ne znam i ne mogu sada da kažem da će biti sve onako u tom nekom stilu, ali dobro, mislim da posle ovog nekog fazona ja bi opet nešto onako malo brže i vrcavo, tako da vidjet ćemo šta bude bilo u ponuti polako. A reci mi, u kom delu teksta si se ti pronašla kada je ova pesma u pitanju? Pa bukvalno u celoj pesmi, nema neki delić da izdvojim. Bukvalno u celoj pesmi. Pa dobro, svi smo nekada imali možda nekog emotivnog manijaka. Da sam baš htjela da te pitam, kako se braniš od takvih manijaka, nazovimo ih? Pa znaš kako, s obzirom da onako, da kažem, muškarci generalno, nekako kao da me se plaše. Tako da ni ne prilaze. Nemam tih vrsta problema, tako da, ali dobro, može da bude i neko s kim ste u vezi, pa da bude emotivni manijak, ne mora da znači samo ovako neko, da kažem, sa strane ko te, da kažem, napada ili ti juri, tako da. Nešto kada si ti u pitanju, jeste najčešće pitanje zbog čega ne želiš da eksponiraš svoj ljubavni život i da pričaš o tome, hoćeš li nam dati taj odgovor? Zašto to ne radim? Pa znaš kako, evo koliko sam na sceni, 15 godina, nikada nisam bila nešto u tom fazonu, niti je da kažem i tadašnji moj partner nije voleo nešto da se javno eksponira. Generalno imam i takve prijatelje i takva mi porodica, pa samim tim negde tako izaberem i partnera koji prosto ne voli da se eksponira, i onda ja nisam neko ko voli to da nameće i da sada nešto, ne znam, kontam da je to nekako moj život i da prosto, naravno da neki delić treba da podelim sa vama, zašto da ne, jel tako? Ne znam, sutra kad bude bila, ne znam, svadba ili kad budem dobila bebicu, meni su to sa nekog nekako lepiti neki trenuci i naravno da zanima i moju publiku to. I ok je da podeliš neke momente, neke situacije, ali sada da sve nekako bude na tacni i da sve, mislim, zašto mora da se zna ko mi je dečko i da li imam dečko, mislim, ali evo, mogu da kažem da nemam, tako da to ne krijem i ono, otkud znam, to je neko moje mišljenje. A da li smatraš da baš zbog toga što ne pričaš o svom ljubavnom životu, u medijima često imamo prilike da vidimo da te spajaju sa raznim momcima? I kako ti reaguješ na to? Znaš kako, moram da priznam da koliko su neke moje koleginice spajali sa razno raznim, jel te, momcima, mene toliko i nisu. Tako da, ono, neko sam ko sam imala, da kažem, te neke duge veze i nisu imali kada da mi ubacuju neke frajere. Tako da, što se toga tiče, ono, da kažem, poštedili su me i tako da nije bilo po novinama, ne znam, Sandra je sa ovim, Sandra je sa onim, pa nagađanja, pa ovako, pa onako. Tako da, što se toga tiče, super sam prošla. Tako da, eto, otko znam, valjda su mi izvukle te neke duge veze i onda, ono, u principu se znalo s kim sam i to je to, samo što, eto, nisam dala, eto, da mi se ulazi u taj neki, da kažem, ljubavni život. Istakla si da si sada slobodna, da li planiraš da se aktiviraš na tom ljubavnom polju?
Pa iskreno ne, znaš kako, da kažem, nekako ljubav, ne treba, ne znam, juriti. Prosto to će doći samo i kada je vreme za to i kada treba. Jednostavno, mislim da generalno sve u životu kada juriš ne možeš da stigneš, tako mi se nekako čini. Tako da ja sam takva i u poslu i jednostavno onako pustim da sve ide onako nekim svojim tokom, pa kako bude bit će, jer prosto ono, mislim da nema poentu juriti ni za čim. A i u planu su mi neke druge stvari, tako da što se tiče posla, i onda bi nekako da se posvetim tome i evo sad ide i američka turneja za koju nedelju putujem za Ameriku, tako da nekako posvetit ću se tome i novu godinu sam tamo, tako da vraćam se tek nekad u januaru i hoću da spojim onako da kažem lepo i korisno, eto po prvi put sam u Americi pa bi volela onako da malo i prošetam, malo i da se družim sa svojim publikom, tako da onako da provedem neko lepo vreme tamo, pa za ljubav bit će vremena, možda neka ljubav bude u Americi, ne znam. Da nam se ne vratiš. A ne, ne, ja se vraćam, ali sa još kao još jednom osobom. Zezam se. Nekako od kako si se pojavila na muzičkoj sceni, važiš za vrlo atraktivnu i privlačnu pevačicu, pa me zanima da li i na društvenim mrežama imaš često udvarače. Pa moram da ti priznam, tu i tamo. Znaš kako, ja sam neko ko ulazi naravno na poruke, odgovaram svojim fanovima kada god ima vremena stvarno. Naravno tu je mnogo poruka i prosto ne stignem da svaku otvorim, ali se trudim, stvarno se trudim da, ono, da odgovaram koliko mogu i da posvetim vremena i tome, tako da ja i menadžer smo, da kažem, aktivni na Instagramu, nisam sama u tom delu posla, tako da onako, što se tiče tih i reklama i svega, treba to sve postići i sve to da, tako da ima, ne kažem da nema, ali nekako ja to zaobiđem, tako da što mi se ne svidi ne odgovaram i to je to, ono, pa klasika. Da li bi podelila sa nama neke zanimljive porukice koje dobiješ? Pa mogu, nije problem, samo ne znam sad koliko ćemo naići na te zanimljive porukice. Sve je vezano za novu pesmu, to je sad nešto što je u zadnjem u tim nekim zadnjim porukama, evo sad gledam, mislim, nema ništa da je... Evo, Sandra, čestitam ti od srca na nove pesmi, spotu, super je, bit će ovo hit, pun pogodak, bravo. U principu su sve te neke poruke, ne znam, evo, ovde su i neke devojke, ja sada gledam, evo, bukvalno snimaju se s novim pesmama, izbacuju. Udvarači ništa. Udvarača nema. Mislim, ima i nekih zanimljivih poruka. Znaš kako, videli su da ne mogu da stignem da čitam poruke na Instagramu, ne pročitam, onda mi stižu poruke na mail. I onda me muvaju preko maila, tako da, ne znam, kad uđemo na mail, kao da vidimo. Bila je, ne znam, skoro poruka, kao udej se Sandra za mene, molim te. Tako da, eto, imam ponude i preko maila, pošto jel te ne mogu da stignem da vidim poruku na Instagramu, pa onda. Tako da eto, kod mene se i to dešava.